Ljudi moji, prije nego što i počnemo, želim da vam postavim jedno veoma, veoma jednostavno pitanje, a to pitanje glasi: šta se dobija od 7 stikova u Minecraftu? Ako znaš tačan odgovor, brat moj, obavezno dole u komentarima to napiši. Uglavnom, ljudi moji, danas po naslovu ovog videa, halo, villageru, šta si stao ovdje? Danas po naslovu ovog videa vidite šta radimo. Znači, igramo Minecraft sa realnom fizikom. Kada kažem sa realnom fizikom, onda to stvarno mislim. Znači, pazi ovo, kada srušim ovaj torč, želim da svi lajkujete ovaj video. Znači, ti, brat moj, obavezno lajkuj video, lupi subscribe, upali to zvonce, jer ja ću sad da srušim ovaj torč. Jeste spremni? 3, 4, sad! Pogledajte ovo, braćo moja, ja ovo kad sam vidio, pa ja sam rekao, odmah iste sekunde ovo moram da snimim i da pokažem mojim bratinama. E, stan sekund, znači, paze ovo, brat moj, ako želite da dođete danas na, čuj, ako želite, dođete obavezno danas na live, link je dole u deskripciji, znači u 4 sata na trovu, ma ništa me ne interesuje, burazeru moj. Uglavnom, ljudi, sad ste vidjeli, evo opet ćemo torč da srušimo, bam. Pazi ovo, halo, ja ne mogu da vjerujem koliko je ovo prebrutalno. E sad, možda se vi pitate da li je to samo tako sa torčevima, e pa nije, a kako znam da nije, pa vidi sad ovo, halo, pa ja ne mogu da vjerujem. Znači, toliko je realno da je, znači, ovo je fenomenalno, iskreno volio bi da ovo dođe u Minecraft, znači pravi Minecraft, razumije, znači da sve bude normala. E, gledaj sad ovo, ajde vidim sa travom, ne znam da li može, bam, au, brate moj, vidi ovo čovječe, ne znam, ne, meni se ovo malo je reza sviđa. E, gledaj ovako, ajmo srušiti jedan ovaj blok drveta, to jest kući, razumiješ, pazi ovo šta se dešava, znači automatski ide, razumiješ, to da ne može da se krov kući drži ako nema stuba, što je i logično, pa jel tako, brat moj, pa tako je, lajkuj video ukoliko nisi i obavezno, opet kažem, dođi na live, link je dole u deskripciji, u 4 sata vidimo se svi na trovu. E, sad pazi ovo, ajmo da vidimo šta će se sad desiti, da li će se još tada sruši, pa da, normala, znači normala, burazeru moj. E, gledaj ovako, prvu stvar koju ja moram da uzmem jeste, znači, drvo, da napravim se, zašto sam čuli da vidio, šta bi? Ljudi moji, ja uzim drvo, ali pogledajte kako se srušilo čitavo drvo, jeste vidjeli ovo, bolje? Pa halupan, malo je res da je brutalno. Ljudi, ja sam imao već drveta od ovoga, ali ne veze, vidi ovdje šta sam drva imao. Okej, ne veze, nikom ništa. Znači, želim da napravim sebi crafting table, zašto? E pa zato što imam želju da vidi ovo, dva crafting table ima. Otkud mi dva crafting table, ne znam, nemam pojma, jesam ja već napravio crafting table, vidi stikova, što otkud meni volko stikova, ljudi, braću, ne znam nije otkud, ali ne vezi, gledaj sad ovo, želim da pronađem dajmonde, znači ljudi moji, ni pet ni šest, znači što ne vraž želi dajmonde da pronađem. Međutim, ajde vidimo ovo, samo ovo me samo interesuje, znači kada ubijemo ovu svinju, da li će da ona, ono, razumiješ, umri isto ili će nešto da bude realističniji. Opa, dođi vam buna, nemoj mrdat, pa ljudi. Halo, da reste da ovo nije realistično, znači da ovo nije realna fizika, pa buraz moj, ajmo još jednom, znači malo je reć da mi se sviđa, joj, ovo možemo da ubacimo u vanili, znači faktički, znači ništa ne čitujemo, samo što bi možda uljepšali samo nama onu igru. E, gledaj sad ovo, ajmo, joj, vidi ovdje, gdje da srušim ovo, moram ovo da srušim, možda da knjige ispadnu, to je to, gledaj kako se fino rasulo, znači ovo je fenomenalno, e, ajmo dalje, gdje ćemo dalje, što ne, brate, mrak pada, ne vezi, ima gdje ovdje kreveta, halo, krevet, nema ovdje kreveta, ajmo u drugu kuću, možda tamo negdje ima, čekaj, ovdje mora da bude krevet, opa, ima, to je to, ustaj seljak, znači hoću ja da spavam, halo, pa bježi odavde, bude letno jedna, marš mi odavde, vidi ovo bila. Pa kako? Aha, evo ga, mogu i ja da spavam. Dobro jutro, meni pogotovo, razumiješ, meni pogotovo, ljudi, ukoliko se bude malo zbunjivo u ovom videu, ne zamjerite mi, zašto da mi ne zamjerite, pa evo opet ću vam pokazati, znači samo srušim ovaj blok i gledaj ovo, buraz moj, halo, brate moj, legendo moje, e, gledaj ovako, treba mi sad, znači prvo kamene, da vidimo kako kamen, ovdje mi je malo pjesko opao, burazeru moj, ili se meni učinilo. Uglavnom, pogledajte ovo, halo,
Halo ljudi, braćo, sestre, legende, pa da li je ovo moguće, da li je ovo moguće, šta se ovdje dešava? E, ajmo napraviti sebi, znači, kameni pickaxe i idemo da pronađemo prvo irone, pa posle irona moramo i diamonde, logično, međutim ima jedan problem. Halo, je li moguće da ovdje u ovom selu nema nigdje, možda rudnik kakav, a? A, jel ima ovdje negdje? Joj, ljudi moji, ne bi ja rekao da ovdje ima ikakav rudnik, ima li tu možda, ajde? Nema, ništa, vraćamo se nazad, pravimo lopatu i ukopajemo se u zemlju. Znači, ono klasično, razumiješ? Znači, klasično, evo ga, tu je crafting table, super, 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 super. Dođi vamo, idemo, znači, lagano, gdje mi je, nemam više kamene, ne vezi, može da posluži i drvena lopata. Ovo ćemo na jedincu da stavimo, idemo lagano. Znači, lagano, gledaj, pa halo. Pa halo, vidi ovo životat. Znači, gledaj ovo šta se dešava. Znači, ovo je fenomenalno, osjećam se fenomenalno. Sad vi ništa ne vidite ko nija. Dobro, dobro, aj moramo sačka da skloni možda blok ovaj. To je to, odlično. Okej, ajde, bolam požuri ljudi. Jao, ljudi moji. Pa ja sad, pazi ovo. Pa ovo će da bude veoma zanimljivo. Zašto pitate se vi? Znači, pazi ovo. Ja kako rušim ove blokove, ruše se i ovi gore blokovi, znači pogledajte ovo. Pa ja jako nisam o tome razmišljao ni sekunde i burazeru. A o ljudi moji, pa treba će za ovo pofino vremena da se dođe i do dole. Čekaj, ja ipak da nađem neki rudnik. Rudnik, pećinu, šta god, kako god, vidi ovo, evo ga, braćo moje, evo ga, legende moje, to je to, dobro je, ajmo lagano, pa kako nisam vidio, malo prije sam protičao odavde. E sad, znate šta me je strah, ako srušim ovaj ovdje jedan blok, da mi neće sve pas na glavu, ajde vidimo. Op! Jao, pa tog sam se i boju, ali dobro je sve ljudi, sve je dobro, znači tu smo, živi smo, umru nisam, odlično, koliko eruna imam 8 komada, dobro, napravit ćemo još jedan crafting table, znači još jedan crafting table pravimo, okej, laganini i pravimo sad sebi pesnicu, znači to nam isto tako treba, stavljamo iron da se peče i to je to, Roki, ljudi, znate što sam skonto, da na neki način, kad bi ja baš preživljavao sa ovim modom, ajde tako da kažem, znači da mi dosta bilo lakše, jer ti skontaj da sam ja sad srušio jedan blok, a dobio sam fazom 15 blokova, znači halo Roki, brate moj, gledaj sad, ajde ispeci se, molim te da se ovo ispeče, da napravimo iron ovaj pickaxe i da idemo po te diamonde, halo, jeste lajkovali video, niste, pa šta čekate, braćo, lajkujte video, a ja sam ogladnio, znači ja sam ogladnio, tako da dosta je ovo, ćemo staviti sad da se peče, ajmo ovamo da vidimo šta ima, molim te put ka dole nema, dobro, ajmo na drugu stranu da vidimo ovamo ima li šta, ajde obraduj me, izgleda da ovamo dole se može da ide, što je odlično, ali prvo da nam se ovo ispeče i da jedemo, jer što se kaže, ne možeš praznog stomaka nigdje hren, pa tako ni u rudnik, razumiješ me, brat moj. Ma lupam ja u 16, nisam normalan, au, imamo ovdje, će biti borbe neke, izgleda, opa. Pogod ga, ajde skeletor, tu, jes ga pogodio, pogod ga jeboga, ti ga je, ajoj, dobro, vidi ovo životat, šta se desi sa skeletorom, moram ovo da izvidim pod hitno, ajde, au, ljudi, braćo, pa je li ovo moguće, gledaj ovo buraz, da vidimo ovam, ajde molim te, joj, Evo ga, belaj, burazer moj, pa ja ne mogu nigdje, kakva je ovo bolan pećina? Nema veze, nemam druge opcije nego da kopam ovako direkt ispod sebe, iako vi vjerovatno ne vidite ništa, ali šta da se radi, znači ja kad dođem do dol, kad prokopam, kad upadnem u neku pećinu, javit ću vam se. Pa kad prije, čuj, javit ću vam se, ja već tu, ljudi moj, halo, pa evo ga, ovdje su dijamanti, jes malo sutra, nisam ja na toj visini gdje su dijamanti, ali nema veze, sam da ubijemo ovo govno. Pazi, šonadne, hoćeš i da umriješ još. Au, ljudi moji, pobjeguo sam negdje. E, čekaj da ugalj iskopam, da vidimo, au. I jao, vidi ovo, buraz moj, ste vidjeli kako se ugalja rasipu. Dobro, ajde, molim te, bože, tu negdje diamondi da budu. Ja mislim da sam još malo pa na toj negdje visini. Ajoj, braćo moja, ovo vam ne snimi, da vidite sa šta je se desilo, bratine moje. Znači, ja ovdje nađem neki čest, taman, reko čovječe, da vam kažem, zis puče creeper, pazi ovo Roki, diamonde sam našao u ovom čestu, mislim nisam našao nego su bile u čestu, razumiješ, evo ih, to je to, laganini, diamondi su
su tu, bratine moje. E, gledaj sad ovako, znači, halo, ovo se ne računa, ovo me ništa ne interesuje, ja moram naći Dajmoden, mene ništa ne zanima, bura, evo ih. Evo ih, ispade kod je namješteno, života mi nije. Znači, života mi nije, sam da u lavu zaustavimo, to je to. To je to, da li je ovo moguće, braćo moja? Halo, halo, čovječe. Ja ne mogu da vjerujem, pa ja ovo da sam htio, čovječe, ovako nije moglo da bude. Uglavnom, braćo moja, tu su Dajmondi i vrijeme je da vidimo šta će se desiti. Znači, kako Dajmond, da li će Dajmond da ispadaju iz ovog bloka? Ajmo, 3, 4, sad. I ja. I jao, pa sve mi se sruši na glavu. Halo, halo, evo Dajmonda, braću. Čekaj, pa dođu vam, pa tu je to, tu je Dajmond, tu je Dajmond, bratine. Imamo tu još dva bloka, ajmo ovaj. Iako sad ništa ne vidim, i jao, ljudi, ništa, braćo, vidli ste sve, naš smo Dajmonde, šta da vam kažem. Znači, ja se iskreno nadam da ste vi svi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe. I to je to, veliki, veliki pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo uskoro, poj.